pristupit će se intenzivno, brzo rješenju problema. Dakle, zaključak sa ovog sastanka je da je model opstanka 1. maja pronađen, odnosno dva su modela koji će biti definisan će se na sastanku 12. Jel možemo najkraće, znamo koji su modeli ili će to gospodin Stevo da kaže? Pa sve jedno. Dobro, konkretno jedan model je onaj koji je prisutan već duže vreme i nismo ga više puta pominjali, to je oslobađanje dela depozita kod Sberbanke uz odgovarajuću kontragaranciju. Kako će kontragarancija i ko će dati, to će biti, i da li će se uopšte moći obezbediti, to će biti definisano na tom sastanku. Drugi model je preuzimanje vlasništva naše firme od strane naše države. To je takođe, da podsjetim, model koji smo mi predlagali još letos. Nažalost, zbog priče koju je svima nama servirala gospođa Mojica Lukančić, taj model nije mogao da se realizuje do sada, praktično smo izgubili dva meseca, ali nikad nije kasno. Bitno je, kažem, da je postignuta saglasnost da će jedan od ta dva modela biti realizovan. Poruka sa ovog sastanka i ove konferencije je, dakle, snažan signal da će fabrika nastaviti da radi. To je dovoljna poruka u ovom trenutku radnicima i kupcima pre svega, a od ishoda razgovora dva ministra zavisit će koji će model biti izabran i nakon toga će se definisati prvi i konkretni potezi da se što pre fabrika stavi u funkciju, dakle da se blokada skine, da se obezbede neophodni materijali i energenti. Dakle, čeka se sastanak dva ministra koji će biti, kažem, ili sutra ili ponedeljak. Nakon toga, već sutra dan, ćemo krenuti ofanzivno u realizaciju modela koji bude dogovoren. Takav je zaključak sa sastanka. Dobro, samo još jedno pitanje da ne zanaveta mnogo, a to je, vi ste u blokadi, nemate para za energente, kako ćete početi da radite? U obe varijante, upravo sam to rekao, kad model bude izabran u ponedeljak, već utorak će se krenuti u rešavanje tih problema. Kolika je blokada? 40 miliona dinara.